Ministre! Miki! Miško! Aha, dobro, dobro, dobro. Šta je rekao? Jede, kaže, na pasulijadi je pa da probuta. Jes probuto? Šta ti je, bre, šta je rekao čovjek, bre? Izvini, brate, prde. To valja pasulja, brate. Ali po pozitivnosti gasova, ja bih rekao da on misli da mi pevamo. On misli da pevamo, krka pasulj, jebemo se da pevamo. Daj mi telefon. Mini! Daj mi to, bre, nema. A nema se on, bre, sad ću zovem ovog drugog ministra, kak ti on nema pojma. Mimi ne zna, bre. Alo, ko su ministre, fajtor, jeste upoznati vi, znate sve. E pa dobro, imamo veliki problem, ne... Na svinjokolju u Mojmilovu. Baš jurite prasence, nema... Pa do ga ne stignete, samo šta da radimo, mi pevamo, ne pevamo. Ovaj kaže da ne pevamo. Kaže, jebi ga vi, ne pevajte ja. Jedan pasuljada svinjokola i kaže, pevaj, ovaj kaže, ne pevaj. Šta da radimo, bre, maki, a? Brate, čim je ova zemlja u problemu, prvo prasad stradaju. Mali, daj smisli šta da... Ja da smislim. Kaži, bre, šta da radim, ne možem. Otkud ja znam šta da radim, brate? Pa javi se konju ako znaš gde zvonite. Daj možda nešto. Pa ne poznat je broj. Pa javi, pa javi se, važno je nešto. Možda je... Ajde, javi se, pa javi se, pa javi se, pa javi se. Pa ponese me muzika. Izuzetno veliki seljak, majke. Izuzetno. Ti si trenutno najveći seljak na svetu, znaš, nema većeg, sigurno. Ne, Bože, sad nisam... Ne. Oh. Neko umro, Bože. Možda je umro taj što ga zove. Pa zove da ja. Dobroveče, kako ste ja umro? Ako biste mogli da mi izdajete sa ovom. Moje bre. Gospodine predsjedniče. To ne pričam bre, mene. El presidente! Neverovatno. Neverovatno lepo. Koincidencija. Lepo iznenađenje. I izuzetna čast. Ako smem malu digresiju na samom početku, uvek sam glasao za vas. Uvek. I sad, i pre 4 godine. Niste se kandidovali pre 4 godine. I ja glaso. U svakom slučaju, gospodine predsjedniče, ne znam da ste upoznati. Javili vam ministri. Hitno zasedate. Evo, prave nam zasedu! Pa, gospodine predsjedniče, šta da radimo? Šta vi konkretno mislite? Evo, ovaj jedan kaže ne. Drugi kaže da. Šta vi konkretno... Pa čekajte, to nije ni... Nemojte da... Dobrodošli. Vajstinu vas našli. Prijatno. Šta kaže? Šta reče? Ja konkretno mislim... De. Čekaj bre, brate, ovi kažu da, ovi drugi kažu ne, a predsednik kaže de. Pa mi to možda izvedemo. A si siguran da on nije rekao gde? Pa da ne pevamo, maki, a? Ma da ne pevamo, daj da pevamo. Aj to što kažeš, kad ćemo opet dođemo ovdje? Pa moj Čave poginu na Kosovu, brate, pričao sam vam, bio je pukovnik, ono stao je na Pragi onom topu, brate, ali to je bio rat na Kosovu dole, pričao sam. I pa spazi sad, Čale je poginuo, se nije povukao, brate. Čega, mislim, ali tad je bio rat, brate, sad je mir, mi smo, bre, na nekoj jebenoj Euroviziji i mi sad hoćemo da se povlačimo, brate, mi se plašimo, brate, mi se uvek, bre, nekog plašimo, brate. Od koga se, bre, plašimo, brate? Ja predlažem da mi lepo, brate, pevamo, poneka peva, bre, kogod hoće. Ovo je ministar.